Dejan Nedić, futbolski sudija, naš gost. Dobro jutro vam želim. Dobro jutro i svim gledačima. Šta je smešno? Vi. Ja smešam. Kako ste? Evo, odlično raspoložen. Raspoložen kad sam u društvu vašem. E, baš mi je drago zbog toga. Evo, imamo futbolsku temu, to će gospodin Marić malo da se pozabavi. Stručan za futbol, da sam stručan Marić. Za DJing, za futbol i tako. Nisam stručan za ovu vrstu muzike i tu je neki skandal bio. E, mogu da kažem gledalcima da je DJ Lady Lee izlazila iz studija, pogledala vas, prevrnula očima i otišla. Mi smo dva sveta. Ima ta i pesma. Da. Evo, najuspešniji futbolski arbitar Milorad Mažić, određen za glavnog sudiju finala Lige šampiona između Liverpoola i Real Madrida, koja se igra 26. maja u Kijevu. To je veliko priznanje. Evo, neki naš sudija sudio finale Kupa šampiona. Pre 45 godina, 30. maja 1973. godine, čuveni Milivoje Gogulović iz Niša sudio je sa pomoćnicima Ratkom Čankom iz Beograda i Petrom Stojkovskim iz Skoplja, tada je Jugoslavija. Sudio je finale Kupa šampiona, tada se zvalo Kup šampiona. Ajax Juventus, Beograd je bio domaćin, prvi jedini put na stadionu Crvene zvezde. Sjećam se te utakmice. Bio je spektakl tada. Kad su došli navijači Ajaxa iz Holandije, pili su pivo, uskadarili, napili su se toliko da su polegali, nisu ni otišli na utakmice. Ali pored toga što nisu otišli, stadion bio pun, spektakl je bio... Došli u Srbiji da je popune ta prazna mesta. Tadašnja komisija, sudijska komisija UEFA, pošto je domaći teren, dala prednost tada Milivoju Goguloviću i zaista to je ostalo zapamćeno. I evo, posle 45 godina, veliki uspeh za našu zemlju, za naš futbolski savez, za sudijsku organizaciju i naravno za njih šestoricu sami. To je sudijski tim naš, na čelu sa Miloradom Mažićem iz Vrbasa. Pomoćnici su Milovan Ristić iz Beograda, Dalibor Đurđević iz Kruševca, to su pomoćnici mahači, da pomognem našim gledaocima. Dodatne sudi za gola, to su Nenad Đokić iz Užica, Danilo Gojić iz Niša. I u ovom timu je i sada rezervni sudija Nemanja Petrić iz Užica, a našem sudijskom timu pridodat je francuski sudija Turpin. Zašto? Zato što ništa ne prepušta UEFA slučaju. Ukoliko se neki spoplete. Tako je, ako se spoplete, ne daj Bože, povredi, a Mažić teško može se povrediti koliko je spreman, onda mora da nastupi kao četvrti sudija sudija iz elit grupe, to je Francuz Turpin i on sad deo našeg tima, a ukoliko se ne daj Bože povrijedi jedan od naša dva mahača, uletao bi rezervni sudija koji u ovoj situaciji sedi na tribinama blizu. Može i ova rođaka Lady Gaga, ona da isto maše, to je dozvoljeno da se maše. Ali evo, Mažić je do sada išao do polufinala, nije nikad sudio finale. Jeste, ne, sudio je finale Superkupa 2017. godine i sudio je finale Konfederacije. Tako da je zaista on u najvišem... Prošle godine je bio kandidat za finale, ali jednostavno Pierluigi Collina je imao u vidu njih, ali veliki bio... To je legendarni italijanski sudija. Jeste, on je na čelu komisije sudijski. On je i prošle godine želeo da finale, ali je bio veliki antisrpski lobby da se to udeli i Nemac je dobio finale, ali im je, znam, imam informaciju da im je obećao Italijan i rekao, momci, spremite se do godine, ispuni obećanje. Ali ovdje danas u najnama ljudi su nezasiti u zahtjevima, govore da postoji mogućnost da Mažić sudi finala svjetskog prvenstva u Rusiji. Da vam kažem, ukoliko dobro se pokaže ovdje, ukoliko dobro odsudi i tamo, postoji mogućnost. Zašto? Zato što je predsjednik sudske komisije UEFA i FIFA Pierluigi Collina. A pošto je Mažić zadobio povjerenje, nije neočekivano, ali ajte da prvo prođemo taj 26. maj i veliki spektakl i veliki uspjeh da vidimo... Koliko utiče sudija na rezultat? Evo, vidjeli smo polufinale, veliki su bili problemi. Govorilo se da su sudije bukvalno koje nisu bile srpske, odredile ko će ići u finale. Jeste, tako jeste. Da li je bio penal? Da li jeste? Da li nije? Evo... Iskreno, u sva četiri polufinala bilo je zaista, bilo je grešaka i neverovatno da sudije takvog ranga. Pazite, polufinale su sudile sudije koje su određene za svjetsko prvenstvo. Naime, iz evropskog dela 10 evropskih sudija sudi, od njih 10-torice, 4-ica su sudile polufinale i grešila. Najveće greške je pravio Skomina, koji je bio kandidat za finale, nedosudivši dva kaznena udarca za Romu, jedan za Liverpool. Zaista je nedopustio pre toga Čakir, koji je doajen suđenja i pogrešio, Bayerno štetio ponovo, je Bayerno štetio i nije svi odkazano... Praktično gurno Real u finalu. Faktički, Real je zaista imao vetar u leđa i zaista nekako Real je
postao negativan zbog sudija, ali ja ne verujem da su to oni radili s namjerom, jednostavno, a ne mogu da shvatim da sudije takvog ranga mogu da greše tako. Mažić je, izvinite, Mažić je bio, da kažem, skrajnut. Zašto? Zato što se očekivali sudi finale, zaštitio ga je Kolina i ceo tim i nije dozvolio da dođu u situaciju napred grešku. I evo, ako Bog da, oni će to odsuditi u svom stilu, a ja znam kako su spremni. Evo, u nekim novinama se pojavilo da je honorar za finale 4.500 evra, onda su ovdje ljudi rekli da to da je mnogo više. I verovatno kad je Maži sada kao sudija u finalu, verovatno je na udaru, verovatno ovi emisari ga proganjaju. Šta se tu dešava? Da vam kažem, oni zaista vrede i to je, njima je najvažnije, znači tu novac je manje bitan. Oni zarađuju dobro i trebalo, i treba, oni vrede, vrednosti. Ali sudija odluke, od njega sve zavisi. Od njega sve zavisi, ali je naj... Ako bude sudio kao ovi u polufinalu... Neće suditi, ja sam uveđen, znajući Mažić njegovu ekipu, oni će suditi zaista bez greške, mislim moguće greške, ali znajući njihov mentalni sklop... Znači Mažić će dozvoliti da ipak sportski... Jeste i Mažić će biti neprimetan i oni pomoćnici, ima vrhunske pomoćnike, ima vrhunski tim i zaista sam ubeđen da će biti neprimetan, što je za jednog sudiju najvažnije. Jutro sam na radiju slušala kako se mnogi koji žele da posete ovu utakmicu dovijaju. Pa su neki momci našli da njih četvorica putuju za po 200 evra, idu kolima, pa prolaze, ne znam, kroz 4-5 zemalja, pa su našli kuću na dva sprata za 14.000, ne znam, za 5 dana. Ljudi na sve moguće načine pokušavaju da dođu. A Ukrajinci se dosetili, Kijevljani, podigli su preko 1000 puta, to je podatak istine, za tu noć, 25. na 26. na 27. sve kuće, sve stanove, tako da će ja izleće mnogi spavati. I to za malo? Da, mnogi će spavati u gradu, ali ja znam taj Kijev, meni je ostao uspomen, ja sam i tamo sudio jednu od kvalifikacije Lige šampiona, to je fudbalski grad. Pazite, oni kad smo sudili, moja ekipa, ja sam bio u timu Dejana Delevića, mi smo sudili Dinamo Kijev Tun, oni su tada ispali iz Lige šampiona i toliko su bili zadovoljni, bili su jedan strašan fudbalski narod i ja mislim da je to odlično i spektakl i da je dobro što je Kijev određen. Ko je ta volja u navijačima i želja da oni putuju preko celog sveta? I bez para. To je ljubav za našim fudbalom. To je, znači, voleti fudbal. To nisu neki dobrostojeći momci. To su onako mladi momci koji su nekako došli do tih 200-300 evra i da krenu na put. Krenu, sedneš u autobus, dođeš, jer je to žudnja za tim fudbalom je velika. Liga šampiona, to je nešto posebno. I oni su izašli u susret svima sa kupljenom kartom za utakmicu. Moći će da se besplatno voze, ne znam, nekim vozom, pa ne znam šta će još sve besplatno moći, pa neki popusti u tržnim centrima. Pametne odluke grada Kijeva je napravio da dođu turisti. Tada će u toga dana Kijev može zaraditi silne pare. Apsolutno, evo i Rusiji to rade isto sada na svjetskom prvenstvu u Moskvi. Znači, dovija se grad i gradu je cilj da to bude. Znam, 73. kada je Beograd bio domaćin, to je ostalo upamćeno, da je bilo prelepo, kao što ste rekli, prepuno i to je jako dobro i za grad domaćin. Pa i olimpijske igre u Atini, tad se ceo grad iselio, svi su otišli i to je bila molba gradonačelnika da bude grad prazan, da ne prave gužvu i stanovnici. Jeste, ono, Irina, gospođa Irina, što je meni jako zanimljivo, radit ću je dve godine u Ligu šampiona, mnogo devojaka, mnogo žena voli fudbal, voli Ligu šampiona i bit će mnogo i devojaka i žena tamo, tako da fudbal spaja, rodna ravnopravnost spaja i muške i ženske i fudbal je jedna čarobna stvar. Da li ženske sudije mogu da sude zvanične utakmice? Kako da ne, mi imamo na trećem rangu takmičenja žene sude po Evropi na prvom rangu, evo, 23. maja finale Lige šampiona za žene, gde sudi Čehinja žena, tako da... Ne, a da mogu muške utakmice? Mogu, sude, apsolutno, sude, kažem, u drugim zemljama. Ima u Italiji, mislim, u Francuskoj sude mašu i prvi rang takmičenja, kod nas do trećeg ranga. A mogu i kod nas da mašu, ali ništa više. Od nas do trećeg mogu i da mašu, mogu i da sude, ali samo do trećeg ranga, a u Evropi i na prvom rangu sude i mašu žene. Hoćete vi možda, gospodin Majić, upravite društvo, on ide na DJing, koga rekao smo, datuma? Dobije žarku želju nastupa zajedno sa ovom DJ Lady Lee. Ako nije 26. maja kada ću biti uz našu ekipu, onda ću se priključiti. Lepo. Hvala vam na gostovanju. Hvala vam, dragi gledalci, što ste bili sa nama i ovog jutra. Vidimo se sutra ujutru, naravno, od 15 do 7 do 11.15, a naš jutarnji počinje u 4.05. Ako hoćete vodu specijalno, to je voda. Kako ste ovo lepo rekli. Ako hoćete bez pesticida da čuvate voće i povriće, šta smo saznali? U vodu da ste savi sremuš i kopriva,
24 sata odstoji i onda tom vodom prskate voće i povrće. Meni to je jedna od boljih informacija. Voda vodom. U voda vodu sremuši i kopriva. Tako je. Doviđenja.